Ovaj video je uspešno uploadovan uz pomoć SBB mreže. SBB. Pozdrav se Kiraši, današnja recenzija će biti malo drugačija, možemo da merimo brzine ovog SSD-a, možemo da sve i svašta radimo, što standardno radimo, ali želim da vam objasnim zašto SSD može realno se koristi onako eksterni. U pitanju je ADATA SS760 eksterni SSD od 1 TB. Malih dimenzija, staju džep, pa da ne tupimo mnogo, idemo po redu. Ok, u paketu dobijete dva kabla, USB-C na USB-C, vidiš ovdje imaš USB-C konektor, i USB-C na USB 3.2. Teoretski ovaj SSD može da izbaci nekih 10 gigabita po sekundi, naravno to je na nivou USB standarda, ali suština je da se unutra nalazi SX6000 serije SSD, u pitanju je NVMe SSD, u principu imate unutra kontroler, ono što je sjajno da ADATA istovremeno pravi kućište je super izvedeno. Ovde sa strane je plastika, sjajno je u rukama, dobar je grip, ako ispadne ne može ništa mu bude, vidiš? I to je jedna od prvih velikih prednosti. E sad, koja je problematika i šta sam teo da vam objasnim? Mi ovde imamo jednu sjajnu LC Power fioku, ovde ubacite dva hard diska i dobili smo praktično, pošto smo ubacili 2 puta 2 terabajta, stavili RAID 0, dobili smo nekih 200 megabajta u sekundi. Vidite koliko je ovo, a vidite koliko je ovo. Da se ne lažemo, jedno drugo staje u torbicu. Dakle, nije problem, ovo može da stane u torbicu. Međutim, hard disk, pokretni delovi, problem. Zašto mi ovo koristimo, odnosno zašto koristimo? Pa vrlo jednostavno. Mnogo puta se desi da ne možemo stignemo da odradimo preko nedelje neki projekat, onda Kocka ili ja nabacimo gomilu projekata ovde, pošto sve editujemo u 4K, pa kad su 2-3 projekta, to već pričamo o neki 200-300 GB, i onda ovde prebacimo, ponesemo kući, zabodemo naše kućne računare i nastavimo da editujemo kao da se ništa nije desilo. Ovde imamo u proseku nekih 220 MB u sekundi prenos, koji zna da pada zbog hard diska, vreme pristupa je manje ili je vreme pristupa kod hard diska manje, ali smo skapirali da bi bilo savršeno da imamo neki ovakav eksterni SSD. Kako funkcioniše, ubodeš ga vrati u port, sad ćemo da ga ubodemo ovde u port. Svetli plavo, by the way, kocka snimi ovo ovde. E sad, šta je bitno da se razume? Mi smo ovo priključili na hub koji ima 3.0 prenos. Dakle, nema 3.1, nema 3.2. Standardni USB 3.0, ali ni ne treba nam više. Rekao da smo na hard disku, i pritom to nije ravna amplituda, dobijali do nekih 220 MB u sekundi u piku, ali tu ide gore dole i vreme pristupa je malo. I ja sad želim neke fajlove da odnesem kući, odnosno prenesem neki drugi računar. Stavili smo na naš SSD kod kocke, ovde imamo, kad kliknemo Properties, 22,2 GB fajlova, kliknemo ovde, copy na ADATA SS760 i evo ga, 283, 284, 280, uglavnom 280 MB u sekundi, za 1 minut i 15 sekundi će ovo da završi i ovo zaista ide jako brzo. Ok, dakle, jako brzo je prebacio sve fajlove, milina vrte. Ja sad izbacim to odavde. Dođem do tog nekog računara, ubacim fajlove, čak može i da visi ovako, vidi ga. Da se ne lažemo, sve ono što ko hard diska ne bi moglo, može čak i da visi. I suština je da onda dođem, otvorim taj hard disk i nastavim da editujem ovde fajlove. Ili kako nekim slučajem treba, znači ono, idemo copy, idemo paste, prebacim kome na desktop. Već sad imamo i veću brzinu, malo pre smo bili limitirani praktično sa brzinom kockinog SSD-a. Dakle, kod mene je upis daleko veći. E, mislim da je ovako mnogo bolje da odradimo ovu recenziju, jer takav je tip uređaja boza, brate. Ubodeš, preneseš fajlove, videli ste brzinu prenosa kod kocki, bukvalno limitacija njegov SSD-a je bila problem, jer ovaj SSD ima mnogo veće upise, jer kad pogledamo koji SSD ADATA koristila, znamo da ima mnogo veće brzine, teoretske. Ovde kod mene videli ste, ide 340 MB u principu, što je, pa eto, u odnosu na onih 220, dosta više, brže prebaciš fajlove,
brži je pristup, mnogo se brže i lakše edituje nego na hard disku, a pritom samo uradiš ovo. Klik. Klik. Evo, snimi, snimi. Klik. I to je to. O ne, o ne, ispao je, o ne. Da je to bio hard disk, baš bi bio problem. Ali ovdje nije problem. To je to, sekirači, nadam se da su uživali. A da, zaboravili smo da damo ocjenu ovom SSD-u. Ima jednu manu potencijalnu, kada dugo radi, mada je to dobro zapravo, pošto je u pitanju NVMe SSD, a celo kućište je praktično hladnjak, zagreje se i topao je na dodir. Mogu čak slobodno kažem neprijatno topao na dodir, sigurno nekih 60 stepeni, ali u principu to nije mnogo kada pričamo o SSD-u, jer jednostavno temperatura SSD-a u radu je ista tolika. Dakle, 60 stepeni skroz ok, jer ponavljamo imamo NVMe SSD. I to je to, od nas platimo priznanje, sjajan uređaj, koristan, staj u džep, a ja sad lepo odu kući pošto je petak večer, ne znam kada izbacimo recenziju, ali petak je večer, vreme je da se družim sa porodicom, prebacit ću možda neke fajlove pa ako im bude dosadno da editujem kući, eto. Vidimo se, sekirači, ćao!